Veliki šef papreno kaznio Maju Marinković zbog nepoštovanja pravila. Istrčala je iz Bele kuće brzinom munje. Veliki šef okupio je zadrugare novim pismom, u kom ih je obavestio o zadrugarki koja je kažnjena zbog nepoštovanja pravila. Kao što znate, po trcima je dozvoljeno spavanje samo u izolaciji, a kako Maja vreme provodi u pubu, doneli smo odluku da je kaznimo nedeljnim honorarom. Glasilo je pismo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.